Da ti kažem, za malo da te proglasim sportskom šampionkom, ali šampionka jesi. Sportskim šampionom, ali si definitivno šampion. I u tome ne greš. Hvala, baš razmišljam zašto teška ruka, da nije moj muž nešto prijavio. Da ti kažem, danas je ponedeljak i nama je teško, ne od ruke, nego tako malo od vikenda vučemo to ponedeljkom. Ajde da krenemo. Jelena, ovaj vikend je bio taj vikend kada se priča o nečemu što je zapravo život, jedna velika borba i ti si jedna velika carica. Jer biti mama dva dečaka, a jedan od njih je dečak koji ima dijagnozu autizma u ovoj zemlji, u ovoj državi, u ovom svetu, nije ni malo lako. Nije. I priča se samo kad su ti datumi. Je li tako? Tako je. Jeste li nevidljivi? Jesmo li nevidljivi? Je li ta situacija preteška 365 dana u godini jer je drugačije? Šarolika je, prilično. Jesmo, nažalost, vidljivi samo 2. aprila. Skoro sam se nasmijala, pročitala sam izjavu mame sa kojom se i privatno družim i kaže, je neko je pitao da li balone da donese na razgovor. Ona kaže, ne, prevazišli smo već balone, odrasli smo. Navikli smo da se svakog 2. aprila samo puštaju baloni, da se svi oblačimo u plavo. Ali mi smo u plavo obučeni 365 dana. A zapravo, naša deca i kasnije odrasle osobe sa autizmom nose sve dugine boje u sebi. Kako izgleda tvoj život, Jelena, bez ulepšavanja? Neobično. Kako izgleda, ti si mama 2 dečaka. Jeste. Neobično izgleda, zato što uvijek mi je, na početku cele te priče, uvijek mi je surovo izgledalo kada neka mama kaže da mogu opet da biram ovako, opet bi odabrala bez obzira na autizam. I to mi je stvarno zastrašujuće bilo, ono, ko želi autizam u životu? Mislim, pogotovo što deca trpe jezivu diskriminaciju, mi kao porodica smo stigmatizovani. Mislim, tako kompletna jedna, kako da kažem, nepostojanje jedne podrške i od strane sistema i od strane društva, zato što prosto sve što nije u kalupu odma je ili zarazno ili straubalno ili nešto što želite da gurnete po tepih gde se ne vidi. Ali zapravo sad kad me pitate, ja Luku ne bih mogla da doživim nikako drugačije nego onako kakav jeste. I Petra isto, i ono što mi je slatko, recimo, razlika između njih je 7 godina. I onda kada pitate Petra, recimo, kada upozna nekog isto dečaka ili devojčicu koji imaju autizam, oni, pa mama, zašto si me pripremala za to? Pošto, kako da kažem, deca su nekako energična i što na um, to na drum. I onda sve u strahu da ne uvredi neko dete, da kaže, ali zašto se on tako ponaša, nešto, ja ga pripremim. Idemo sad da se vidimo sa tim i tim ljudima, oni imaju autistično dete. Je li to pravi način? Pa ponekad, da. Je li to način gde se i ti i tvoja porodica i tvoje dete nekad osjećate drugačije jer je neko pripremio svoje dete ili svoju porodicu na susret sa Lukom? Ne znam da li pripremaju, ali meni je simpatično kada Petar kaže, ali mama, ta deca su potpuno normalna, zašto si me pripremala? Mislim, što jeste tako, deca vide potpuno drugačije. Samo kada bi mi odrasli ponekad naučili da gledamo u njihovim očima, svet bi bio mnogo lepši. Baš to i hoću da te pitam. Imamo jedno iskustvo sa Nitom Mančić, ja to stalno ponavljam, ali ti si prava osoba da te pitam. Ona je imala tu inkluzivnu grupu dece sa kojim je radila. Sa Downom. I ona stalno je govorila u prilog tome da mi stalno pokušamo na način na koji mi želimo da ih uključimo u društvo. Da nikako ne shvatamo na koji način treba da uđemo u njihov svet i da ih tako podržimo, jer oni imaju neke kvalitete koje mi nemamo, a mi prosto ih ne vidimo i ne shvatamo. Tačno. Vidite ovako. Autizam je spektar s razlogom i postoji niz dijagnoza u okviru tog spektra. I sada imate osobe koje su niskofunkcionalne, koje, kako da kažem, em nisu verbalni, em prosto su zatvoreni u svom svijetu. Tako, potpuno su zatvoreni. Ne mogu, s obzirom da ne mogu da verbalizuju te svoje potrebe, misli, emocije, oni ponekad reaguju fizički. I onda ljudi, gledajući takve primere, su u strahu da su i sve ostale osobe koje imaju autizam takve.
i to je prvi korak bio da se društvo zatvori prema nama. Mm-hmm. Ne dopuštajući da i onima koji su drugačiji, koji su verbalni, koji isto, kako da kažem, oni samo drugačije vide svet od nas, ali to ih ne čini manje vrednim i ne čini ovaj svet boljim mestom bez njih. Mm-hmm. I sada, kako da kažem, ljudi su se nekako automatski ogradili. Okej, već smo doživeli da se neko baca, da udara glavom u zid i slično i nama to ne treba. Takav je naš, recimo, bio prvi susret sa prvom vaspitačicom. Autistično dete dolazi, ne, ja ne mogu ništa, pa dajte samo pružite šansu. I Luka mm-hmm. je bio miran, međutim i dalje smo nailazili na to neko odbijanje. Ne želim. I onda kada čujem tako predivne primere gde je inkluzivna grupa, to je meni fenomenalno. Mm-hmm. I jako si se nedavno na tvom Instagram profilu požalila na lošu situaciju. Nije bio vrtić u pitanju, već je bio da li logoped ili o čemu tako si, je. Ja sam te tada kontaktirala. Imali smo... Koliko Luka sada ima godina? 14. On je krenuo godinu dana kasnije u školu, tako da hteli smo da mu damo prostora još malo da sazri, da... Da bi se što više zapravo pokušao uklopiti u naš svet. Dakle, to je naša podrška u inkluzije. Ajde da ljude koji su drugačiji uklapamo u naše kalupe. Na tom putu im pomažu također ljudi koji su odrasli i škole i sistemi. Ti često, ne samo ti, ti si sad ovde govornik ljudi koji imaju tu vrstu problema. Na šta si naišla poslednji put kada sam te kontaktirala? Prvo ću samo iskočiti na tren i reći fenomenalno mi je što upravo koristimo jednu fantastičnu rečenicu. Mi smo ukalupljeni, hoćemo njih da ukalupimo. Čak i kod nas, kada umetnici malo iskoče iz tog kalupa, pa ne znam, prikažu neku neobičnu sliku svoju ili svoju muziku, opet kao, jo Bože, šta je ovo? Prosto kogod štrči iz tog našeg kalupa, biva odbačeno, suđivan. Tako su i oni. Ali, i stalno ih guram u taj kalup. Fenomenalno mi je bilo, skoro je bila jedna slika gde učiteljica ide i sve zvezdice, kružiće, trouglove secka u kvadrat. Da svi budu kvadrati iznad glave u oblačku. Nisu svi kvadrati, svi su različiti oblici, svi su prelepi u svim svojim oblicima. Mm-hmm. To što je Luka doživeo, to je meni bio vrhunac omalovažavanja od strane struke. Mm-hmm. Vi u defektologiji imate fenomenalne stručnjake. Recimo, moj profil je jedan od dokaza kako može da postoji fenomenalna saradnja između roditelja i stručnjaka. Mm-hmm. Na poziv, želite li da pričamo o autizmu i kako da se pomogne roditeljima? Da. Nikad nije bilo, ne mogu, sačekajte, svi su rekli da. Svi, čak imam gostovanje profesora sa defektološkog koji su kod mene prvi put učestvovali na ikada ikakvom lajvu i prvi put razgovarali uživo sa jednim roditeljem. Pričaš o tvojom Instagram profilu koji se zove Dnevnik jedne autistične mame, jer ti je to porodica i ti otvoreno pričaš o svom problemu. I svi su davali fenomenalne savete, ali Luka kada je upisao prvi razred, nekako sam išla baš ka školama koje, bez obzira što su dalje od mesta gde živimo, u smislu od ulice u kojoj živimo, želela sam da bude u sredini gde je već inkluzija postojala. U toj školi tvrdili su da ima dečak koji uspešno već završava tada osmi razred, da je inkluzija uspešno sprovedena i mi smo prosto krenuli tim putem. I, kako da kažem, nisam htela da se zavaravam. Ja sam tom učitelju rekla, prvo i krenuli smo kao učitelju, zato što svaki dečak kako odrasta, polako se odcepljuje od mame, a okreće se ka tati, ugleda, prosto traži neku mušku figuru da bude uzor. Ili se okreće ka društvu u kome se nalazi. Tako je. I hteli smo prosto učitelja, misleći da će mu on biti adekvatan uzor u odrastanju. Dete je pritom izašlo iz vrtića gde je imao vaspitačicu koja je pred penziju i koja nema nikakvo iskustvo sa inkluzijom, ali koja je napravila takav bum u vrtiću. Ja kažem, ja bi i dan danas bilju optočila zlatom. To je fenomenalna žena. Dakle, samo ljudska, samo je pitanje kakav se čovjek. Samo volja, samo srce, ništa drugo. U svakom slučaju, upisali smo prvi razred, učitelj je rekao da nema nikakvih problema, međutim, to se za nas pretvorilo u pakao. U kom smislu?
Znao je da Luka, pitali smo ga, da li ste spremni, spremni smo, slobodno možete da nam kažete, ako ste bilo uplašeni bilo šta, da mi prosto tražimo drugu školu, nije problem. Samo da te pitam nešto, da ti sam prešao. Slobodno. Po pravilniku. Da, deca imaju pravo da upišu i redovnu i specijalnu. Ti si samo iz brige jednog roditelja ipak pristupila tome da pitaš da li biste vi želi. Inače, po pravilniku, on ima pravo i mogućnost da... Ja koju god školu ovako prstom da pokažem, moje dete ima pravo da je upiše. Po zakonu. To je jako bitno. Znači ovako prstom da kažem, ja hoću da moje dete ide u ovu školu. Ti si samo iz brige pitala učitelja da li je... Tako je, tražila sam adekvatnu sredinu. I što je bilo? Učitelj je rekao da nema nikakvih problema, rekao je da ne želi da ima Luka ličnog pratioca, pošto obično tada je već i krenula ona priča sa ličnim pratiocem i to, i vaspitačica je inače rekla da njemu ne treba. Defektolog je rekao da bi stimulativnije bilo da i on bude bez ličnog pratioca iz razloga što... Da bi se što više uklopio i adaptirao u sredinu. Što više osamostalio, kako bi... Znate kako, kada uvijek imamo neko ko će da nam pripomogne, više se oslanjamo na tu osobu. A kada ih malo poguramo pa ih nateramo da pređu neke svoje granice, onda nam pokažu šta sve mogu. I meni je to bilo fenomenalno. Super, sad će on polako da krene u svoj put osamostaljivanja. Šta se desilo? Moramo da... Zbog... Razumem. Prosto sve što je mogao da mu ponudi, što Luka voli, ponudio bi mu, a onda bi mu posle par minuta to oteo kako bi izazvao plač, kako bi izazvao bez deteta. Iz kog razloga? Iz razloga, kako je on rekao, što ćemo sutra da mu budemo zahvalni ako on nama dokaže da je naše dete isključivo za specijalnu školu, ali ne i za redovnu školu. Pokušaj jednog spartanskog načina vaspitanja sa idejom koja nije adekvatna u ovom trenutku. To je vrlo nepedagoška, diskriminativna metoda koja je bila ispod svakog ljudstva. Ja sam tada angažovala prosvetnu inspekciju. Oni su to zataškali svojim papirima i ja sam rekla, ok, ja mogu i gore. Ali mogu jače, mogu oštrije, ali nisam htjela da to ide preko kičme mog deteta. Ali si želela da svu svoju energiju usmeriš na nešto što je konstruktivno. Jelena, zato i jesi tu i ti si neko ko je jako hrabar i ko je fantastičan. Ja želim da u ovom trenutku iskoristimo ovo vrijeme, postoji jedna fantastična peticija. Jer onog trenutka kada ljudi izađu iz sistema školovanja, oni više nemaju pravo na ličnog pratioca o državnom trošku. To se zove personalni asistent, zvanično. I sad ti si pokrenula jedan važan korak, jer ja znam neke mame. Mame su iz Novog Sada pokrenule. Znam neke mame koje su posebno u periodu korone očajne, jer su im deca nazadovala, deca koja su odrasli ljudi koje sistem ne prepoznaje nigde. Dakle, peticija o kojoj pričamo je važna i voljela bih sada da čujete da je svi potpišete. Deca tokom svog osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja imaju pravo na ličnog pratioca. Taj lični i ne ostvaruje ga svako dete, odnosno ne ostvaruje pravo zato što su liste čekanja nenormalne. U tom smislu opet imamo KIKS sistema. Imate na papiru, dobijete rešenje, krenete u školu, nema. Šta ćemo? Opet se okrećemo ka svojim financijama. I dete opet kreće... Koliko imamo mi financije, toliko će dete napredovati. Kada se završi srednja škola, mi više nemamo pravo na ličnog pratioca. Čak i ako dete upiše, recimo ako ima dovoljno kapacitete da upiše fakultet, ne može. Bez obzira što je i dalje u sistemu obrazovanja. Po zakonu, po pravilniku o podršci osobama sa invaliditetom, osobe stiču pravo na personalnog asistenta, ali tu je sistem napravio i diskriminaciju čak između samih osoba sa invaliditetom. Osobe sa fizičkim invaliditetom stiču pravo na personalnog asistenta, osobe sa mentalnim ne. I oni su svesni da tu postoji diskriminacija među samom osetljivom kategorijom. E sada, šta je tu problem? Što vi onda imate samo dva, imate tri izbora. Prvi izbor je da dete stavite u dnevni boravak. Liste za dnevni boravak su 4-5 godina čekanja. Pritom u dnevnom boravku vi imate od, kako da kažem, od najmlađeg do najstarijeg uzrasta. Tako da u tom smislu... Je to mrtvo slovo na papiru koje nije dobro rešenje. Tačno. Jer je krajnje rešenje samo da... Dnevni boravci su ok, kako da kažem, stimulativna sredina, prosto kada ukoliko... su osobe upućene
samo na njih. Druga opcija je da stavite dete u dom. Svi smo čitali one famozne članke na šta naši domovi liče. Ja znam da ću ja sad biti osuđena zato što ovo sve govorim, ali vi kad budete svesni... Briga o svom detetu je iza... Ja sam se opet naježila. Vi kada ste svesni da moje dete ima još 4 godine, da se ja izborim za ovo i da se mame koje su fenomenalne, prvo je pokrenula ovo Nikolina Crnogorec, čije dete upravo ima 18 godina i sada završava srednju školu. Šta dalje? Njega je sistem napustio i odbacio. Pridružile su joj se mame iz Udruženja građana Realno iz Novog Sada koje su pokrenule peticiju i poslale ovo ministarstvu i sekretarijatu. Mogu da kažem jednu stvar? Može. Ajde da kažemo gde se potpisuje ova peticija. Na linku u mom profilu. Da ostavimo ovaj deo razgovora koji je jako bitan. Hteli smo za početak da imamo jedno životno iskustvo, tvoju inicijativu, a ovaj deo razgovora o kome treba da pričamo šta posle i kako posle 18. šta sa 14. godinom, kako se izboriti za ta prava, da ostavimo za jedan poseban deo, jednu posebnu emisiju za jednu nedelju dana, za koju ćemo da kontaktiramo i druge majke i onda stvarno da napravimo jednu debatu na nivou jednog ozbiljnog razgovora. Slažem se. Ono samo što bih htela da kažem, kada vi stavite dete koje je bilo stimulisano tokom čitavog života i koje je napredovalo i koje je pokazalo svoj kapacitet, kada ga vežete i stavite u sobu 2 sa 2, vi ste njega uništili, njega ili nju. Vi ste prosto uništili jedno biće, jedan život. Treća opcija je da roditelj, najčešće majka, daje otkaz, gubite mogućnost za finansijskom stabilnosti porodice. Znači, bukvalno nam je sve oduzeto. Mene to čeka za 4 godine, Nikolina se sada suočava s tim. Jelena, samo moment. Zamolit ćemo kolege i dogovorit ćemo ovako, peticija je da se promeni sistem, da bude lični pratilac omogućen ljudima posle 18 godina. Za to je potreban vaš potpis. Da ne biste imali, ukoliko nemate vremena, previše situacija kako ćemo sada da dođemo do te peticije, mi ćemo okačiti i na K1 profilu kod nas, na storiju i na našim storijima također link da kliknete i da se potpišete. Samo da pitamo u ovom trenutku što je bitno za razgovor, mada ćemo morati jako kratko jer imamo još 2 gosta, a imamo samo još 10 minuta do kraja emisije. Da li imamo Saru na vezi? Ne imamo Saru na vezi. Imali smo jednu ideju, evo kažu, ne, može Sara, ne, može Sara, ali vruće hladno, to je u životu uvek tako. Nadamo se da ćemo i te situacije izvidjeti. Sara, da vidimo odakle nam se Sara javlja. Ja se javljam iz najtoplijeg kafića iz Beograda, iz kafića Zvuci srca i danas imam priliku da razgovaram sa Goranom Rojevićem o osobama koje su ovde zaposlene, a ono što mi služe ovde jesu kafe i druge napitci, ali najviše ljubavi. Kažite mi kako se snalaze osobe sa nekim smetnjama koje ovde rade i kako ih društvo prihvata, to je ono što je meni najbitnije, a rekli smo i da je upravo naš barmen danas osoba sa autizmom. U Zvucima srca rade sve osobe sa smetnjama u razvoju. Barmen nam je sa dijete iz spektra autizma, naš konobar je osoba sa Downovim sindromom, ali uopšte kafić je napravljen tako da osobe sa smetnjama u razvoju kroz svoj rad i pokazivanje onoga što su naučili u stvari razbijaju predrasude kod opšteg stanovništva o sebi i o tome da osobe koje imaju smetnje ne mogu da rade, da osobe koje imaju bilo koju smetnje nisu vrijedni članovi naše zajednice. Oni pokazuju ono suprotno, daju najbolje od sebe, prvenstveno ljubav, prvenstveno pokazuju veliku motivaciju da rade i da svakom ko dođe kod nas daju ono najbolje od sebe. I kako se oni osjećaju tim povodom? Šta vam kažu? Sigurno pro komentare što ne? Ne moraju mnogo da kažu, dovoljno govore njihova dela da svaki svoj slobodni trenutak i poslije radnog vremena oni ostaju kod nas, dolaze i kada ne rade, dolaze u svakom trenutku, proslavljaju kod nas rođendane, dovode svoje roditelje, dovode svoje rođake iz unutrašnjosti u ovaj kafić i to nam u stvari pokazuje da ovo nije za njih posao, da je ovo za njih neka vrsta kuće u kojoj se osjećaju kao kod sebe kuće. Vi ste svakako mnogo učinili da se oni lepo ukombinuju s
sa društvom i da je to jako lepo prihvati u ovom kafiću, uvek toliko lepa atmosfera, kolege, sigurno se sećate našeg uključenja sa kraja decembra kada je ovaj kafić, kada ste delili poklone i kada smo stvarno uživali, a ja sam danas obukla plavu majicu kao znak podrške, jeste 2. april za nama, dan osoba sa autizmom i baš kao što je mama iz studija i rekla, on ima svaki dan u plavom, a ja ću danas nositi plavo da im pružim podršku i da kažem da imamo pravo da budemo drugačiji. Toliko za ovo uključenje, kolege. Hvala na pozitivnom primjeru. Samo jednu stvar koja me sad zaledila, čisto da znate koliki smo licemeri. Pokrenuta je peticija da se omogući pravo na ličnog pratioca osobama preko 18 godina. Ti si snimila video sa svojim detetom, ukazala na potrebe, koliko ljudi je videlo, koliko potpisalo, a koliko je potrebno. 170.000 ljudi je videlo na Instagramu. 53.000 ljudi je videlo na Facebooku, potpisalo je 4.000. Koliko je potpisa iz Srbije potrebno da bi ovo stiglo? Pa mi smo računali da najviše pažnje uvek privuče tih famoznih 10.000, pa smo mislili od toga da krenemo, da bar 10.000 skupimo i jedino se važe potpisi iz Srbije. Čak smo imali momente gde smo morali da raščistimo malo, to je bila jako mala količina ljudi iz Crne Gore, Hrvatske i Bosne koji su potpisali, ali je neverovatno, suprug i ja smo gledali, bukvalno minut treba. Ime, prezime, broj lične karte. Bukvalno minut. Hvala ti puno. Hvala i vama na prilici. Idemo na reklame. Imamo Aleksandru Kovač. E pa sada dolazi ta devojka koja kažu, ne znam da li ima lako ili teško, ne znam što je u njenom slučaju pravilnije da kažemo. Million Dollar Baby. Idemo na reklame.